Ja kad dobro, vi ste pametan čovjek, otvorite i pronađete, ali deda od 92 godina to ne zna. Evo, ja sam pronašao to na internet, pročitao, pregledao slike, oni kažu, pusti bre, kaže ti Google, tamo svašta pišu. To je zvaničan odgovor, to smo dobili u ponedjeljak na vanredni štab u okrug, kad smo bili ja i predsjednik mjesne zajednice. Da. To je zvaničan. Kaže, pusti Google, to u Google se svašta piše. Da. E sad, samo da se vratimo na ovo. Deda, ovaj kod koga sam bio, onako kroz suze uznemiren, rekao mi, zašto mi nisu rekli, ja bi to sam zaklao i makar da znam da je moje, ovako su mi uzeli. I tu ulazimo u problem. To ja sam onda pričao. Kažem, ok, ljudi, dobro je što su uzima krv. Ja to meso proizvodim isključivo za sebe. Ja ne vršim prodaju mesa, niti sam ikad to radio. I mnogi od nas. Ima tu koji čuju prasići, to je to. Bolje da se ispitam, da se ispituju svinje, da budemo sigurni, mi smo blizu tu po lovišta. Pazi, svinje su iznad našeg sela. Bolest je opaka, daleko bilo. Pazi, mi ne znamo tačno šta nosi ta bolest, ali kažem, ako je pola istok zaražen, mislim na zemaljsku kuglu. Da. Pa, veoma vjerojatno možda... Evo šta su mi rekli zvaničnici, neću da ih pominjem zbog politike. Ne, pa zato ja ne pominjem imena. Apsolutno, rekli su mi da su predsjednici mesnih zajednica blagovremeno bili obavešteni o tome i da je trebalo, vi ste zamenik, da je trebalo da spustite to na zbor, da ljudima objasnite. Jeste dobijali vi neku informaciju? Ne, informaciju zvaničnu... Iz veterinarske uprave veterine? Ne, zvaničnu od opštinu smo juče dobili. Ne od opštine, od uprave veterine. Od uprave veterine? Da. Nikakvu zvaničnu informaciju. Ljudi, mislim da ne krije. Jesu vas zvali na... Ne. Niko nas nije pozvao, niti je informisao da će to tako da se odigra. I da uopšte objasni šta je afrička kuga, kao da se ne ponavljam ponovno. Da. Ljudi iz veterinarske su obilazili, lično isto i kod mene smo se sakupili, kažu, ljudi, koljite, ne zna se šta će da bude. To je više nego zvanično. Da, to je ona priča koja je išla jedno vreme u Krupcu, svi kolju. Pazite, to je bilo, pa možda da kažem i na neki način da je pošteno. Rekli su, ne znamo šta će da bude. A onda kreće ona priča na gađenje. Ko je s kim skopio dil, ko šta radi, dan ulazi. To uvek ima, da. To uvek ima i to nema da raspravljamo. Znači, mi smo dobili savjet da koljemo, nezvanično, to je ono, nezvanično, svako je radeo po svome. I znate ljude koji su klali i izbegli? Zna, pa vidite šta se dešava, evo ovako. Jel smatrate da su oni bili u pravu? Što su zaklali? Sad, posle svega. Pa, posle svega jesu, pošto sam ja klao na kraju. Ja sam tu među zadnjima sad zaklali. Očistili smo bor, pa sad šta radim? Napunili frižder. Pa ne može sve u frižder, mora nešto da se zdimi kroz kobasice da bi moglo se sačuva. E sad ovako, taj deo smo zaokružili. Šta je u tom prvom delu u pet rečenica bilo pogrešno da definišemo? Mislim na Berilovac i izvor. Pogrešno. Kod njih, evo to smo mislili noć na zbor, isto o tome dosta diskutovali. Pogrešno je bilo što nisu ljudi bili informisani. To smo rekli. Upali su kao da osvajaju teritorije. Ljudi u belim odelima. To je toliko jezivo, da pojezivo ne može da bude. Ima, videli ste na... Sve smo mi gledali. Na mojim simcima. Da. To je prvenstveno pod broj 1. Ne informacija, a ulaziš čovjek u kuću. Ne može, dovodiš policiju. Ko ne dozvoljava, dovodi se policija. Pazite, ljudi su se osjećali kao da su okupirani. Da, izgledalo je loše. A pazite, i onda zdravu svinju odvode na klanje u mesaru, a on ne može da je zakolje.